došla sam eto ovdje. Vjeruj Bogu da sam proživjela život, imala bi se istorija da priča, ali... Roma. Jeste, jeste. Šta ja znam sada? Došla sam u okolini, rao sam inače iz Dubrova gornji rodom. I za mene je ovdje ovaj narod bio... Nije ko kod nas, ono, ne kažem ja, imaju Dubrama, u svakoj šenci kukolja ima. Ali ja samo ovako kažem, nije narod ko što je naš. Da ima ono nekakvu svoju ljubav, da ono ima merhamet dušu. Našu današnju sagovornicu Behiju Zilkić, kao što ste mogli nakratko i čuti u samom uvodu, život nije nimalo mazio niti pazio. Ali ipak, ono što ljude sa Balkana odlikuje, a tako i nju, jeste upornost i strajnost da se produra kroz sve loše što nas može snaći. Upoznali smo je kao članicu udruženja žena Nije mi krik iz Kalesije, jedna je od onih zagovornica da se pozitivnim stavom i druženjem mogu prevazići sve tegobe. Upravo to je i bio razlog njenog poziva za posjetu i priču po kojoj smo došli do njenog doma u Saračima, još jednom u nizu lijepih sela Kalesije i naše Bosne i Hercegovine. Tu parkira. Nađo smo te. Kako? Ajde, kaže 700 metara. Hvala. Dobro mi došli. Ne bolje te našli. Hvala. Živi zdravi bili. A? A ima i po... Evo, evo. Evo ovako, da se šali ne bih rekao da ću otići u moju kuću. Oh, ne doj Bože, ja kažem. Nem bi bilo šteta za vas, nem bi bilo i za mene. Selam, tako, kako ste? Alejkom, selam i dobro mi došlo. Hvala, živi, dragi bio. Hvala, hajde buri. Tako što nas upoznao. I meni je. Bobo, mi smo bili, nijem u krijeku, bo. Nesi častom. A ti šali, jo sliku ima mene iz rada. Sjećam se svega, šta ćemo ja? Nešto na kolega malo znaš li da sam rekla kako sam vašu ovaj, tata brodu našla? Ja tako gledam. Evo i sad gori, samo nema vas još da ono uključite. Aha, nismo, nešto nam je. Selam, ali. Alejkom selam, kako ste? Dobro, da hija. Puhi, ma. Lijepo ime. Čio će biti, brate, nije moja. Jesi zapamti moj ime? No, bih ja draga, šta ti je? Ja. Pa, čuj ovo. Čuj ovo. Hajde, Bujrum. Idemo. Bujrum, šta se radi? Evo šta se radi, svašta se radi. Zime nema. Tu sam sebi drva stavila. Ko se ljulja? Ko i onekad. Što foli? Pa što si vas kupila? Možda ne, sezona sad, prošla. Sad je, ja. E, imam jednog mačka lijepog. Ovo je moj... Vidi Garfielda. Prijatelj. Ovo moraš, je moj moraš drug. Moraš Garfielda nam snimit. Ovo je moj drug. On samo što ne priča sa mnom. Žučko. Ja i Žučko. Jel Žučko ostario? Nije godina mu dana. Godina mu tek. Do, Žučko izgleda malo. Jelaj, mora malo se nalazi. Zrelo za svoje godine. Ja? Oh, pa dobar. Kažem ja sinoć, jesi tražio cura? A, malo se zezali. Dok on spava do povodne, evo ga zije. Dobro, nije još vrijeme. Svu noć izgleda bio aktivan. Pa Boga mi ide dole u ove Hasanovce, što jest, moram priznat. Behija, domaćica. Bujrum. Prvo domaćica. Ulazite, ja vama imam prednost. Dobro. Ovo, samo vi, hajde. Mamo ne ulaz do glavnije, ali ovdje malo preče i goste. Čemo ti svjetlo upaliti? Vrto ti svjetla palađe, hoćeš. Jel vam vruće će zatvoriti? Samo ti zatvoriti. Pa ja, mam je. Da se ne slušaj. Evo ja se snalazim. Vrto svjetla ima. Skoda sam bio nekad ovdje. Bilo je kamermana ovdje. Bilo je kamermana. 104. A, ovdje se snimalo. Imaš ti ovdje ambijent, lijep, Risa, mogu ti reći. Risa ovaj dolazila i... Ovdje Ajša i Sanada i... Vidi lijepog šanka. Sve je vam moj muž ovdje. Ovo? Ja. Čvrsti evo jedne vodemice, njoj ima 40 godina. Maksu sam rekao da vidite kad se moja čerka rodila. Jel ima Goranova? Ima. Ima još što rodi. Evo hoću Maksu da vam samaljem kahvu jednu. Aaa, pravu onu bosansku, jel može, može. Čekaj, ovo nije sad u funkciji, jel da? Ili jesu? Jest ona funkcija, ona je već odradila. Odradila svoje. Ovaj mati mi moja kupla
80 neko vekar. Stotina kila je kahve, on sam joj pretpostavlja. A što je priča slušalo? Kad bi kazalo, to ne bi kad bi men znao progovoriti. Nemoj samo koliko hiljada jezika. Znaš kako u mene štjeta kaže, ja sam je malo mislila da uđe. Pa ima nekog posla. Hajde ljubite, mat, dođem, rekao, trebam telo, to ti ovaj, prvo se tamo. I on je mogu, mama, odlično sam me baš zove. Daj da pomognim. Evo, baš. Daj da pomognim. Daj, muške ruke su jače. Dobre, ne ostramo se. Ovo sam dobila sada svoje kone i švicarske od svoje Hamide droge, koja me stvarno... I kakav je ovaj, nema onog zgloba? Nema. Ja, navikao na one prije, zato sa zglobovima. To je tu. I hoću da nam sameljem kahu pod prijašnji. Može. I na peci da sa vatra ima, bola, ne, ima me kuha. Osjeti se da ima vatra. Ugrija ovo danas. Pa mora sad i. Ja šta ću? Dobro je sve i sve i dobro. Samo i ova kako pada prošle godine, smerdavina. Ali eto, ja svoj žena tam ne izdojem, idem kad mogu. Danas su koševole, ba. Ima skup neki, jel? Jest, joj, da možemo otići. Ojoj, može. Ha? Možemo se organizovati možda, vidit ćemo. Sad ću ja se imamo da još dogovorenih nekih priča i termina. Ima to puno. Imamo dogovoreno. Jel u to ubli? U koliko je? Nemić. A u koliko je? Prvo se nada ide u udruženje i ova rekla koja hoće da dođe tamo, ako neće... A u koliko sati? A tamo idu koševole, ja mislim oko 11. Možda će se to mogu nešto... Kako bi to bilo lijepo? Ništa, možeš nam to provjeriti pa nam javiš dok mi snimamo. Mi ćemo od tebe na druge dvije lokacije da snimamo pa nam javiš. Nije problem. Eto. Nije mi ovaj... Šta? Nije od njega? Ma kakav. Jesu obrnula? Nije, ja sam joj zamijenio. Bio je ovdje i stavio sam... Čekaj da vidim. Ja mislim da ovaj odgovara. To je to. Ovaj paš je na ovaj opet. To je taj zglobni. Pa to je to neko brno. Jest. I tako je. Behija, ne znam jesi upoznala našeg kolegu prije. Ermin, ne, sad ga upoznala. A sad si ga upoznala. Svi ste ekstra. Smijemo ja samo na trenutak pohvaliti. Dobili smo pojačanje. Naš novi stari kolega. Ovako su i meni uradili na lukom. Naš novi stari kolega. Ovako su i meni na lukom. Dobro je ti, nemoj puno da nas sad. Što te Goja voli, što sam vidjela, ono, svaka ti čast. Svidio? Stvarno. I o, šta mi koga to ona kaže? Joj, pa sam zapamtila to pipa riječ. Pipa uši. Ne, vidjela sam da je pipa uši. Prepoznaje osobe po... Žao i meni što je onako. Ko ti je ovo gore na ovoj fotografiji? Ovo sam vam ja, ovo mi je drugarica. Ovo vam je starinska naša nošnja. Pa zato sam i privukom je stažnja. Ovo sam ja. I kad sam trebala da se udam muž dola sliku da vidi. I tako da smo za 15 dana vola nebija i upoznali se i udala se i sve. Jo to... Baš tako ono bilo jednostavno. Jes. Vidim, nisti rekorder, moram ti tako reći, ali sad sam upoznao ljude 5 minuta i brak. A sad mogu mi slagati, ali mislim da nisu. 15. aprila trebala, ali on kaže 5. Nemoj bar ako 15, samo 5. I 5. aprila 75. došla ovdje uđeći. Težak mi je život sad i bije. Ne znam sad koliko ćeš nam se čuti od Mujina, ali hajmo ovamo. Idemo da sjedimo. Jedino to je Lin, ako da nam... Daj meni, ja. Ovo da meni. Da sklonimo od mikrofona malo dalje. Gdje ćeš sjest? Ti se moraš smjestiti, ja ću se snaći. Da se prisjetimo. Tu da sjediš. Evo ja ću. Hoćeš ti bolje nas da gledaš. Evo ima tata brada. Ima. Nema vam još od 10. Aha, ovdje se počinju priče. Neke ste bila došli. Gdje ti mi samo kaži za početak, kako si? Nisam baš najbolji. Nemam da lažem. Jer ja sam pala prošle godine i bila sam bana na ortopediji. Dva rebra, pršljen i, izvinite, kralježnica i kičma. Sve je to me stradalo. Trebalo se da me operišu, međutim, kaže, ako te operišemo, samo invalidska polica. Ako vi znate, nije do me. 8 dana sam bila, ne do Bog nikom. Ne bi sad da to javno pričam, ali stvarno, Tako im je pala prilika, nije više ko što je nekad bilo. Bolnica je bila sam po bolnici, persala sam se 3 puta, rukom iz glob sam persavala i krajnjike izvadila 75. Došla sam eto ovdje, vjeruj Bogu da sam proživila život, imala bi se istorija da priča, ali... Roma. Jeste. Šta ja znam šta vi?
Došla sam okolini, jer sam inače iz Dubrova gornji rodom. I za mene je ovdje ovaj narod bio... Nije to kod nas, ono, ne kažem ja, imaju Dubrama. U svakoj šenci kukolja ima. Ali ja samo ovako kažem, nije narod ko što je naš. Da ima ono nekakvu svoju ljubav, da ono ima merhametli duš. Ali... Drugačiji znači. Drugačiji mentalitet, drugačiji sklop. Onda nije mi nesi moj rahmetli to 5 godina kako je umro, nije bio armije, eto spadate da. Nije mi armije bio služio. A jedna mi kona u Dubravima kaže, gdje ćeš buna be i ja. Bolje služi svoju mater, moja mater, ja sam ostala iza oca od 5 godina. On je poginuo u rudniku i baš ovdje bio se. Volim ono što sam vidjela onog čovjeka, toj gor, i ovaj pomozi mi rijet, Vižbanovića. Ne mogu da sad sjetim onog sad. Ja ovakav sam onog čovjeka čula, kada sam vidjela svoga oca, tako je to meni nešto drago bilo. Koji je? Sam je. Sam. Nije Ribnica, ne znam, ne mrem da nam padne. I on kad je stao pričat, ja sam plakala. Zato što je moj otac poginuo i njih 52 rudara. To je bilo, Bože drago. Aha, mislim na iste tetima, onaj... Ivo? Nije musliman. A Meludin. Što ima, on je, ima ono ovce, ja, on tri noge. On je ispričao sve ono kako je bilo. Ja ne mogu da vjerujem da je jedan čovjek još živ, kad je to bilo 62. godine, u februaru mjesecu. Tako da smo mi ostali, ja i sestra moja, starija 8 godina, mlađa 8 mjeseci, nije ga ni upamtila. I teško ti je šali kad odrasteš bez jednog roditelja, da li to bio otac, da li mati. Međutim, nisam sama ostala, dosta nas je ostalo, ali moja mati malu penziju imala, onda valjalo je nas. 32 godine imala, ja kažem, njoj treba kapu skidat. Rahmetlije, bilja te umrla, baš kod mene je bila. I tako da, ja njoj nemam, ja kažem, svaka od tebi čast, moja majka što ti nas odranila, izvela na salamet, i svoju mladost uz nas je, ja nije mogla. Definitivno. E, jedino sad je bila greška što ona nije otišla, jer svako je govorio, što ti ne bi otišla odatle, imala je priliku iz Dubrova. Da li je ona što je njoj bilo to žao, nismo imali, imali smo brata, ali umru. I tako da ostali smo tu, daj Bog da odatle otišla, jer rudnik je da je ovo kuća. I njoj su govorili... Znači imali ja, ja. Stambeno pitanje, nego se riješi. Jeste, mogli smo u živincama dobiti, mnogi je dobio, koji zna, moja mati nije znala, ali ne mogu je kriviti, Bož sačuvaj. Tako da sam provela svoje djetinjstvo, nepunje 18 godina u Dubravama. Došla sam za Nesiba svog živčića ovdje, upoznali smo se, znaš ti kako je prije bilo, igranke, šerbeta i šta ja znam. Kaže, ponesi mi sliku. Ja dolazim dole sa jednom konom, otišli pa čekamo sad da se skupi narod, to se izvela igranka. Kaže, ja tamo oni izveo drugu cur. A ure, ne dam ja sa sliku. Boga, ne znam šta je rekao. Ja, kad vidi on mene, on znaš prekide sa njom. Sa mnom izađe, kaže on mene, jesam donijela sliku? Rekao, jesam, ali ne dam sliku. Kaže, zašto? Ako ti nisi mogao čekati da ja dođem iz Dubrava gornji u Donje Dubrave, ti ne mora ko drugu izveo. Pa eto, dok tebe sam čekao, rekao, no ima tu. I tamo i vama, hajde, nekako sam opet dala sliku. Ko žensko, nekog srca. I tako. I eto... To je bila ljubav. Šadi, kratko vrijeme. Kratko vrijeme... ne bi da sad što kaže, ja kažem da nisam volila, ostala sam i šćerka mi se ova nađe, on ode u armiju 12. decembra. Na godinu dana ja ga ono smanjila mu rok, tako da je došao i eto, živili smo, nismo imali skromni život, da smo imali da se provodimo. Ovo je valjalo steć, jer smo mi živili u jednoj staroj kući gdje je moja svekrva izrodila svu djecu. Jel bi izove? Nesrušena. Bižove moje kuće. Al tu, tu on šor. Evo odmah bižove kuće. I tako da ja nisam imala ni poda. Bez Kado, zemlja. Zemlja bio utabana. Jeste. I moja je mati meni rahmetli da je ovo radni svačio, pa ima joj dženet. Ona je meni pomogla koji je kak je stvorio, sam karton prostorila. To ulijepila, valjala gazet ono zemlju pa ulijepit, pa kreće dva puta. Tako da se i to sve sredilo.
Prešli smo tude, živjeli smo lijepe godine, onda smo započeli ovu kuću, on je počeo na klaonici da raditi u Tuzli. Radio je 3,5 godine, pa malo znaš ti kako to ide u klaonici, je i mene. I tako da, napravili smo ovu kuću, uselili se dole u dom i isprat. Onda daj sada se kako podigne, ne možeš lepinkom pokrili, daj da se pokrije, da se digne isprat, podigli smo. Tamam smo, što kaže, sve to se stabilizovalo, znate sami, dođe to nesretni taj rad, a budom nije. Ali eto, ali opet mi moramo živjeti sa njima. Ništa, sve to ide sve što kaže, kad ovako nešto rekne neko, mi moramo da živimo. Što su i oni, i naši je bilo, ali Bože moj, sad treba da se sve to što kaže stabilizuje, da mi idemo naprijed, rada omladine je bila ne bio. Ja imam dva onog... djece. Tako je. Imam dva unuka, Zlatna i unuku, a imam jednu dalje tamo. Tako da, žao mi je omladine, ode nam omladina. Ovo će biti samo sve starci ovdje. Rasuše se. Tako. I eto ti šali, tako da je moj život. Preselili smo se ovdje, kad sam uselila u svoju kuću do, nisam vjerovala ujutru da je to moja kuća. Maš, malo mi je sve krva bila. Juj, aj nema veze. I kad sam osvanila prvo jutro, to vam istinu živu kažem, nisam vjerovala da je to moja kuća. Ljepota ono, jel i ne? Milina. Hotel, kakaško, hotel. Jeste, i danas dan, ja tu svoju sobu i kažem, trebala bi napraviti u nju, eno se nadaj napravila, a riječem u bosansku kuću. A ovo je moja soba, ona je ratna soba. Uselili smo se tu, prozne koliko će ono eto zaratiti, šta ja znam, ali Bože moj, hajde, bilo i prošlo. I tako da smo u toj sobi bili tu uzratom, nema ko nije dolazio. I nismo imali ni gasa, ni struje. Uzmeš ulja, oni tam filđan, ili... Najgore što učadi soba. To je. I još, kažem, okreći će onu sobu svoju ponova, da ostane onako kakva jest. Ne, imamo dole dvije sobe i hodnik i kupatilo, ali ona mi je nešto draga, zato što je tu uselili smo se prva noć i prvi dan kad smo s vama. Dio tvog života i dio tvoje istorije. Jest. Dio to je nezabravno. Tako da mi je to i muž moj bio, pričala sam malo ono tamo, ali hajde, malo nije nam... Hajde, ja sam malo na kraju. Možda pa niste dobili prostor, evo dovoljno. Znate kako, malo je nas tu i Hasiba bukva. Malo je Hasija. Jaj, Hasija. Hasija. Balasna nam je Hasija, operisala je se. Operisala se. Operisala je se i kaže, ne morate mi, hvala vama, mi smo išli njoj na babine, kad je dobila unuku nakon 8 godina, prelijepo nas dočeka. A Sija ti je legenda. Mi smo od prvije da ona, ali se vidi ona priča, ali ne smije se, kaže, kao ne znam vama, kaže smiješno, a meni nije smiješno ništa. Ona je ozbiljna, ali ono što je bilo vezano za taj vremenski neki, koliko je ko dobio prostora, mi smo tada i govorili da ćemo gledati da vas obiđemo pojedinačno. A nisu vam dali? Da. Otvorena. Vi ste malo obišli ono, ja čekam kad ću ja doći do rida, a ja na kraj. Ali ne, mislili smo ono pojedinačno ovako ko smo sad došli, znači da obiđemo što vas to više i da se napravi pojedinačne priče sa vama. Yes. Svaka dobije svoju priču. Jeste. Svoj prostor i svoje... Jer... Ade, je li to pukao mi? Nije. Jer gledam... Ima još malo. Gledam sve... Uzmirila se, ja zvirila se. A moram, hoću da dočekam svoj gost, ja nisam sam ja ne pamtim. Ili jeste mi gost ili niste, Bože moj. Ja vas poštujem. Ja sam slučajno tamo, jer u mene je neon televizija. A nisam imala vaše kanala. Uj, kad ja tata broda, rekao ta mam. I ja gledam, znam leći spavat, upaljeno, ja zaspijem ono tam, isto me probudi. Ko mi je rekao to među ženama, kaže, ja kaže upali tata, a kaže ko da mi je bajram. Ja sam rekla vama na kraju, rekao više ne gledam dnevnik, ne gledam, zato, ma joj, vjerujte Bog, meni pozitivije treba. Jer ja sam preživjela, muž je imao karcinom na želdacu. 5 godina je preživio. I ja njemu hoćem kod jednog čovjeka u maslama da ide da radi i otići. Ja sam mu govorila da i poslušao me, bio bi živ. Međutim, znaš kako je ženu ne slušao, ajde, nek bude i naopak. I pašće mi sa kuće, bio je u bolnici, bio je polomljen, katastrofa je bio, ova noga, to je bilo.
Doktor Šadić, ja te čujem da će u penziju i želim mu, i pozdravljam ga, a želim mu svako dobro, kakav je bio i zaradio tu baš penziju. Potrudio se. Jeste. I da su mi tako on je to upao i da su ga operisali odmah ne preživio. Jer je mu i pozvalo prvi dan. Poslije rutka njemu je pozvalo. Ja dolazim dolu, donijela pijamu sa ovim bratom. Njegovim. Imao je znači još jedan problem prije pada. Karcinom, 5 godina je prošlo. I onda je pao i bio u bolnici i došao je 6 mjeseci. Kaže vam ko, nemam muške djece, ali vas smatram stvarno kao jedne prijatelje, dobre. 6 mjeseci je ovdje bio, pa ga stid iza od mene, nije danas stid sa štakom, ja imam štaku. Ali kad pođem izbrdo ovo naš, ja moram ju nositi. Tako da on ovdje me šeta, idi ba malo, ja njem govorim, zađi malo napolje. Prošeta, malo ono topio snijeg, Bog dao, ono je to bilo u oktobru, pa kasnije ono će snijeg pasti. Služila sam ga, ko ima dušu, da nešto kaže za mene, on ima kud na onaj svijet. Jer sam ja njemu bila, kad je Želdac, bila mi je šćerka ova mlađa, a kad je sa kuće, kao ja sam bila sama. Sve sam Šadi dala, sve o sebe. Pomogla sam mu što god sam mogla. I u bolnicu svaki dan. Kaže one sestra meni, mi kaže, uopšte ako ne siva nemamo, kaže ovaj. Posla. Jeste. Nema obaveze. Ja, i on je tako bio, i on meni kao, pa šta ćeš, bolje dođi meni, veli, nek da budeš kopće sama. Znam, on voli da ja sam dol, dođem kod njega što god mu treba da ja sam tu. I tako, poslije toga došla je na gušteraču, ja slušam moj, on je tam žena. Metastaziralo. To je vrlo, vrlo teška bolest, ko nije imao, ne možemo se opisati. Ali sada nismo mi tražili nikakve pomoći. Da smo nas dvoje, prebolio je taj karcinom na želdacu, pa je pao s kuće, on je majstor bio i radio. Poslije kuće on je opišao radio. Ja sam mislila neće. Pa ne može. On je se opet borio, imali smo tu unuča, ali malo da i njima i malo nama i tako da se on baš borio do zadnjih, do zadnjih dana. A ono što imamo u N, ona je išla ovdje u Miljanovce 4 godine. Tako da je on rekao, ja nju vozim, pa meni govori, pašće Nesip neđe. Nesip će sleti sa autom. On kaže, niko nek se ne sikirao, ja dok mogu. A njega održavalo i rad i vožnja. Yes, yes. To je njemu odgovaralo, godlom. I tako da je ona završila ovdje ta 4 razreda. Hvala dragom Allahu, njeg je to prizabojalo. U martu sijali komp, jer bola ne bio i prebole rede. Ove godine. Ne, ne, on je 2017. 2017. Što nikad ta 5 kg luka. Ovo. Ovo je meni to malo. A valjao i krompir, gdje ima je njiva daleko, plastenik imala 6 godina. Sve smo mi to nas dvoje radili, onda imam gor, nema voćke kakve nema. Samo što nije ovdje blizu. I eto, kad je došlo na gušteraču, tad je bilo, ne možete mu pomoći. Nema uboga dragog ova moja mlađašćišta, ona nije da bi mu, kaže njoj doktor naš ovaj porodični, ja znam kako bi ti sad njemu oblake skinula. Ne može. I Šavi od te smrti lijeka nema. Samo dragi Allah Đelešanu što ti produžuje. Njeg su trebalo da operšu, Mirha doktorica i nju pozdravljam. Jako, jako fina. On je bio ostao, mi smo bili davalci, dali krv. I on mene zove. Kaže ga, ja idem kući. Ko tu sad? A krv mi dao za praci. I mi tamo nasava Mirha mene jedinu moju. Kaže da ja mama kaže, nećemo ga dirati. Ona je vidjela, sam bi ga otvorili i zatvorili. I ona njeg lako popleta, ideš nesi ga kući, vidimo se boljom priliku. Mislim da živio 2 mjeseca i pol, nije više. Onda je bilo samo Kalesija, Gradina, samo... Patnja. Jutro dočekam Kalesiju, infuziju prima. Pa mu žao bude, pa on meni kaže, deba ona ovako makar, neću. Može ti istaći infuzija, šta sam napravila? Tebi gore, a malo zraka nek pouči, gotov si. Gotovi. Jeste. I tako, bio je u bolnici na hospisu 7 dana, izašao je kući i govori sestrice, mi izlazima, hajde Nesibe, hvala Bogu, samo što mu ne reče, izašao si svojom nogom. A ja sam očekivala neće to rijeti, sudržala se. I nakon kući je došao, zaboli ga utorak u petak je. Preselio na Hiret.
Mi smo bila, ja i moja mlađa šćerka tu. Jučer sam bila na Gradni Gor. Svaki korak ondanku sam prolazila. To mene tako, kaže meni mlogi, nemoj se sjećat. Pa ne možeš. Ne možeš da, ne možeš ne dat. Ja, jer nešto jače u tebi ima. I eto, u utorak je otišao sanitet, ja otišla tam po uputu i sanitet došao sa mnom tu i odvukli ga u petak je u 10 do 2. Džuma završila, ja kažem svoj ovičar, vidite djeca draga, sad će vaš otac, kako mama, kolije, da i moj sahat ovdje što je bio, tačno stao 10 do 2. Živa istina. O Bože. Šta da ti kažem, nije lako šadi. Kogod je imao bolesnika, taj me može razumiti, ko nije taj ne može. Ovdje je nama kapu da, onu pravu bosansku. Tako ti je to moj šadi, život je prošao, ali ostala sam sad evo 5 godina, nije lako. Znaš kako ti je kliniš, kaže, hoće da se kaže hudovica. Svako ima svoj obraz, a nek priča ako što hoće, ja ne mogu zatvoriti usta nikom i ništa više. Jesam prav? Jesi. Glavnom sad će nama da kafu i pravu bosansku. Sad ćemo da zavijemo nam pravu prijatnicu. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.